Bože predvečni, poznavoče svega tajnog, pred Tobom su otvorena srca ljudska i duše. Ti vidiš dno bez dna, ti znaš pomisli moje iz daleka. Ti znaš da ja mrzim i neću i ne pristajem na nečiste, odvratne i hulne pomisli koje me bezočno napadaju. Zato molim dobrotu Tvoju, Bože, zapreti duhu hule da odstupi od mene. Odagnaj rđeve misli da mene uznemiravaju. Utišaj uzbuđenje srca moga, ukroti buru pomisli mojih. Posrami vraga koji mi save zbunjuje. Neka se vrag ne obraduje zbog mene. Jer od tebe drhte i tresu se zli dusi. Tebe sluša sve i sva. Tebi služi sve. Ti naredi burim uma moga da se pretvori u tišinu, da bi odlučno i revnosno služio tebi, Gospodu mome, u sve dane života moga. Amin.